Da, to su u stvari preporuke koje su usvojene, nemaju snagu neke rezolucije i te preporuke usvojio Evropski parlament. Evropska komisija može da postupa to po tim preporukama ili da ih uzme u obzir i da ne postupa i da ih ne uzme u obzir. Dakle, to sad zavisi naravno od Evropske komisije. Postoje dve stvari, jedna se nekako uvek odvaja, ne znam iz kog razloga, koje su zanimljive za našu zemlju i naš narod u tim preporukama. Prva je svakako uvođenje sankcija Ruskoj federaciji, a druga je međusobno priznavanje sa takozvanom Republikom Kosovo. Dakle, i to je takođe preporuka, da ukoliko nema tog, ako taj proces ne vodi međusobnom priznavanju, odnosno da mi priznamo nezavisno Kosovo, onda takođe valjda treba zaustaviti Srbiju na evropskom putu i valjda takođe treba ukinuti Srbije evropske fondove. I ja, meni te dve preporuke imaju apsolutno istu težinu i ne znam zašto se u našim medijima govori o jednoj preporuci, a ne govori se o drugoj preporuci. Zato što, u stvari, te dve preporuke pokazuju karakter ovoga što je sada prošlo u Evropskom parlamentu, što ja ne mislim da je u interesu Republike Srbije, ne mislim da je u interesu našeg naroda, ne mislim da je fair, ne mislim, odnosno sigurna sam da nije u skladu sa međunarodnim pravom, nije u skladu sa rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 i ne šalje dobru poruku za poštovanje međunarodnog prava u ovim izazovnim okolnostima u svetu. Dakle, taj dokument je direktno suprotan rezoluciji Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da krenemo samo od toga. Tako da, ja nemam očekivanja da će Evropska komisija postupiti po tim preporukama, pre svega zato što je Evropska komisija mora biti statusno neutralna, zato što postoji pet država članica Evropske unije koje ne priznaju jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, tako da u tom smislu one neće tražiti od nas tako nešto. Te stvari, ni jedna od tih stvari koje stoji u tim preporukama, ne stoji u našem pregovaračkom okviru sa Evropskom unijom. Dakle, pregovarački okvir je u skladu sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Pregovarački okvir takođe daje jasnu, preciznu metodologiju za pregovaranje. Možete nazadovati samo ukoliko nemate značajan napredak u oblasti vladavine prava i ništa drugo, ili imate nazadovanje u oblasti vladavine prava, što nije ovo. I konačno, taj pregovarački okvir sasvim jasno stavlja kao definiciju da je usklađivanje sa spoljnom bezbednostnom politikom, spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije, mora biti postepeno,